Okay, it's time for our Q&A. Mi smo Balkan Brothers i dobrodošli u novi klip na našem kanalu. Mi se izvinjavamo što nije bilo klipova u zadnjih dve i po nedelje. Nije toliko, 2 nedelje. 2 nedelje, eto, ali bilo je tu neke priče oko nekog, rasprava je bila kao zbog Marka i Marko je imao previše obaveza. Da, i pana je motivacija za snimanje i tako. Marko više neće snimati sa nama, odlučio da ne snima jer ima previše obaveza pa neće moći snimati. I to je to što bih htio da kažem za sad. I snimat ćemo Q&A, pitanje i odgovore. Ja sam stavio status da... Instagramu, da. Tako je. I sada ide prvo pitanje. Tako je. I evo prvo pitanje glasi. Kad ćeš vratiti malo do Paranika, pozdrav ime Baki. Evo pozdrav za tebe Baki. Pa ne znam kad ćemo vratiti do Paranika, ako vi budete došli malo pre nas i drugo, pa ćemo mi onda doći do vas. Jebiga, ne možemo mi stalno da idemo. Tako je. Stvarno, jebiga. Drugo pitanje. Sljedeće pitanje, kako ste? Do jaja. jaja, Baki. Ja nikad bolje. Sljedeće pitanje, koji vam je cilj na YouTube i otkud ste vi krenuli snimati? Cilj je da postanemo najbolji. Jeste. Cilj na YouTube, makar moj cilj je da završimo kao YouTuber na Balkan Festu sljedeće godine. I meni je za otkud smo krenuli snimati brate. Pa tako jedan dan je pala motivacija da samo krenemo tako bez veze skroz da snimamo. I onda pošto smo tako krenuli i to nam sada prešlo, mislim malo smo stali, ali sada se vraćamo vječno biti. Tako je. Evo. Sljedeće pitanje, kada bi morali nekog da istučete? Ko bi to bio? Bojim se da bi ja prvog Mirka istukao. Ja mislim da bi prvo Mirka istukao, vidi ga kakvi ima glavice kao prva glava. Nice. Ja mislim da bi ja istukao svog brata, Marka. Ne. Definitivno. On bi tebe pre. Definitivno. On bi tebe pre. Što ću se obojice da bi dio decu? Dobro. Sljedeće pitanje ću. Sljedeće pitanje. Ne vidim ništa, čekaj. Kako ste danas? To je bio. Pa vrate, ja opet kažem, do jaja. Nije do jaja, nego dugo vetar. Kao vetar se osjećam onako. Sve leti, brat, sve mi je letar. Ko je bio glavni? Ko je bio glavni? Pa ja. Definitivno ja. Definitivno ja. Istinek sam ja. Ja. Ne, Tinek sam ja. Ja sam bio glavni, ja. Ti. Nije, ja sam bio glavni. Naravno, šalili smo se. Glavni, ko je bio glavni i dalje glavni, to je Ilija. Jer je on došao na ideju da se ovaj kanal osnuje, tako da... Puče mi ruka. Vrati, ajme, ne znam, dobro. Ajde sljedeće pitanje iću. Sljedeće pitanje je kod koga će biti Silver Play? Ajde, sljedeće pitanje je kod koga će biti Silver Play bater? Pa... Ja mislim da će kod mene. Pa kad ga dobijem, bit će kod mene, hvala Bogu. Kad ga dobiješ... Kad ga dobiješ na 3 dela leti to Baki. će biti. Kad ga dobiješ. Nama će poslati 3 Silver Play batena treba. Jedan Balkan Brother, drugi i treći. Tako je. Balkan Brothers 1, Balkan Brothers 2, Balkan Brothers 62. I onda prvi meni, drugi meni i treći meni. Ne, onda ti ješ u pizdu materinu. Ne psi. Ha, daj mi to vamo. Sljedeće pitanje, koliko ste visoki i koliko kila imate? Budo se. Visok sam kao žaba. Koliko kila i koliko si visok? Pa pazi, mnogo sam visok, imam mnogo kila. Ići ti. Ja sam visok, evo da se ja izmerim prvo. Visok sam 1,81 m, kila imam 70, tako. Ja imam 1,62 m, 52 kila. Sljedeće pitanje, zašto ste se odlučili da snimate za YouTube? Pa, jebi ga si! Bilo nam došla da Ilija došla na ideju da snimamo Ilija. Prvo se treba i Street for kao da snimamo malo ono. Jeste, to smo htjeli. Tako i onda... I onda pa fizio sa snimamo. Jeste. Tako je. Prava stvar. Dan man! O! Gdje je ovaj pobežu Bog?
Šalim se ja, naravno. A evo, ne možeš ti reći. Evo ga. Ti ćeš reći. Ajde. Onda ovako. Sljedeće pitanje glasi da li imate podršku. Moja podrška je... Kako ne bi imali podršku? Naravno. Koja je moja podrška? Naša, Ovo nema podršku, ali nas trojica ima podršku. on je šupak. Dakle, Linjast. Ko nema, evo najviše da podršku, vidiš. Nije, laži. Ali Ovaj, uglavnom, laži. nas podržavaju svi naši prijatelji sa onako iz sela svi nas i... podržavaju koji nas znaju. Ja čak i ovaj kamerman nas Da. podržava. I ovaj Tako je. kamerman ovdje nas Pozdrav podržava. za Mihajla. Krma. Dobro, uglavnom, sljedeće pitanje ću. Sljedeće pitanje. O, matori. Koliko je 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 puta 0? Pa 0, brate, Ja mislim 0. da je 82. Baki, ja mislim da je 0, Svaki... Sve kad sabereš i pomnožiš sa 0, to je 0! To je 0, pičići! Ajde dalje, sljedeće pitanje. Imate Sljedeće pitanje, da li imamo hejtera? Ima hejtera ovo, ima jer... Kad ih ne bi bilo, Video ja. da ja... Ne, brate. Najveći je ovaj ovdje ispred. Hejter, jeste ovaj koji mi Hejteri su snima. ovi koji nas snimaju. Jeste. Ajde dalje, daj vam to. Dalje. Ajde. I zadnje pitanje za ovaj Q&A je... Za danas. Je, šta kaže vaše društvo o svemu ovome? Pa... Kad će novi video, brate? Svi dođu onako, već 2 nedelje nas smaraju onako u fazonu. Kad će novi video? Nema novog videa i obično nam kažu da im je ono super sa jajima i... Ali to više se ne ponavlja. Da, ali samo da vi znate kako smo se mi prali dok nismo došli kući. Da vi znate ko je to... Ne želite to. Znači da smo to snimali, mislim da bi to bilo, ne znam... Ja sam 3 put kosu. Znači, Tri tamo puta. na onu česmu jednu smo bili samo svi potopili glavu, brate, i onako pereš kosu i sedneš na sunce, Sinan ono prži. Sinan Sakić prži. Pa ja mislim da bi to To bi bilo bilo to. to. Što bi imali da kažemo u ovom videu. Like, Share, subscribe i naravno vidimo se u narednom klipu i imate od nas ostanite mi dobri i pozdrav. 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 Eto ga. Yeah, adios, I'm done.